Današnja naslov za našu temu je Sjaj cipela. Možda neki od vas znate, u vrlo skromnom obimu, ja sam putovao češće i ovde po Americi i internacionalno. Međutim, ako znate, ljudi koji lete avionom ili kad idete poslovno, svi izbegavamo da uzmemo, to jest izbegavamo da presedamo u bilo kom gradu. Kada kažem presedanje, smatram na sledeće, znači ako hoćete da letite za iz Chicaga, da kažemo za Los Angeles, nekako uvek svi gledaju da uzmu direktnu liniju, nema presedanja, nema sletanja, nema ponovnog uzletanja. Različiti ljudi rade to iz različitih razloga. Neki ne vole ili gledaju da što manje i što brže samo polete i što brže slete i da izbegavaju avio saobraćaja, se boje. Drugi pak bukiraju tiket u zadnji minut i ne mogu da nađu idealno mesto ili se nešto dogodi ili vreme je loše, pa onda se preseda. I izbjegavajući presedanje, naravno, kada sam morao da putujem, neki put sam morao da presedam u Charlotteu ili u Denveru. Međutim, u Charlotteu presedanje, i obično je stresno to vreme kada morate da idete s jednog terminala na drugi terminal ili da hvatate voz između i da hvatate drugi avion, mislim, ono, uvek se bojiš da li ćeš da stigneš ili nećeš da stigneš. Nije baš osjećaj jako fin. Međutim, u Charlotteu, u Severnoj Karolini, znači, taj aerodrom ima jednu vrlo specifičnu radnju tamo. I kada sam u Charlotteu, onda imam mnogo manju brigu šta će da se desi. Nekako sam malo više relaksan. Kazat ću vam zašto. Aerodrom ima jednu malu radnju. Ona se zove, na našem jeziku, izvršni sjaj ili executive shine na engleskom. Sam naslov ove radnje možda vam daje indikaciju o kojoj vrsti radnje se radi. Kada vi uđete u tu radnju, pristup tih ljudi i samog vlasnika radnje je vrlo, vrlo prisan. I ako ikad imate priliku da, ili se desi da ste u Charlotteu, ja vam apsolutno preporučujem da odete u tu radnju Executive Shine. Ta radnja ima neverovatan pristup prema ljudima i klijentima. U toj radnji vi ćete naći ljude i poslovne i ljude i žene, više obično muškarci, putnika različitih kulturnih i geografskih pozadina. Ljudi iz svih krajeva sveta. I kao što sam rekao, bez obzira što ste u žurbi ili imate puno elektronske pošte, ili imate dovoljno telefonskih poruka, nekako svi koji uđu u tu radnju, kad uđu unutra, potpuno se opuste, ostave sve telefone i novine na stranu i tu počinje razgovor. I tu postaje neka vrsta kao male oaze gde možete da se relaksirate i razgovarate sa tim ljudima i da ničem ne brinete puno. I vi ćete se pitati zašto, šta je toliko posebno u ovoj radnji? E da vam kažem, ako uđete u tu radnju, vi ćete na jednoj strani zida, znate kako obično poslovne radnje ili poslovni ofis imaju uvek neke poruke na njihovim zidovima, i onda kada uđete unutra, s jedne strane piše onako, lepo okvireno, piše budi zahvalan, be thankful. Na drugom mestu piše, druga plaketa pokazuje, kaže voljno radi. I treća koja mi je uhvatila najviše pažnje je bila ovde živi ljubav. Znate šta, nije to neka prosečna radnja, ja ću da vam kažem. Jer kada uđete u tu radnju, gde možete da dobijete, znači da ispolirate vaše cipele, ti ljudi imaju 12 koraka, to jest imaju 13 totalnih koraka, ali imaju 12 koraka u kojima oni će vaše cipele da tretiraju, da bi vaše cipele dobile što bolji sjaj. Međutim, 13. korak koji oni rade u toj radnji je unikatan do određene mere, siguran sam da neko to već je kopirao. U 13. koraku, verovali ili ne, oni vam dignu pantalone malo više ili šta god već imate, ili vam stave oko vaših nogu dole da se ništa ne desi, uzmu lepo jedan torch, znači
oni uzmu, znači, taj, kako bi se rekao to na našem jeziku, da, uzmu vam, znači, taj plamen i taj vatreni grejač, i onda kada su oni stavili sve što su trebali staviti na te cipele da bi te cipele bile ponovo sjajne i odlično tretirane, onda oni to lepo uzmu i zagreju kožu ili materijal cipela, naravno zavisi šta imate, nećete nositi platnene sandale tamo, i onda će oni ugrejati tu kožu tih cipela da bi sva bogatstvo i sve te kreme koje treba da budu na koži vaše obuće što dublje ušle u obuću i da ta vaša obuća može da ostane što bolje zaštićena i da što duže traje. I onda, znate šta je najšokatnije od svega? Kad oni završe sav taj posao, vi pitate gde je cenovnik? A oni kažu, mi nemamo cenovnik. Šok, potpuni šok. I ja ih pitam, pa dobro, šta je? Kaže, vi platite koliko vi mislite da treba da platite. Znate šta, rentanje prostora u bilo kom aerodromu, to jest iznajmljivanje i plaćanje mesečno nije jeftino, i onda u tom trenutku kada vi vidite i kada ste prošli kroz 13 koraka vaših cipela, tako detaljan odnos i tako prisni ljudi, mislim, ti ne razmišljaš koliko ćeš da platiš. Naravno, ima ljudi koji nisu sigurni ili plate malo i koji se možda nikad ne vrate. Ima ljudi o kojima znamo i kojima je čak i pisano, jer ovo je dosta poznata radnja i pristup ove radnje, je pisano da su se ljudi vratili, osjećali jako loše, pa se idući put vrate i onda daju duplo više nego što su dali, su shvatili koliko veliki trud i koji kvalitet su dobili. I znate šta, ova radnja je toliko poznata da čak postoji realna priča, ovo nije izmišljeno, postojala osoba, jedna biznis osoba koja putuje svake nedelje kroz Charlotte. Ta osoba je donala 49 pari njihovih cipela, bukvalno ispraznio čitav njegov orman sa cipelama, doneo je u posebnom koferu i ostavio je radnji da od ponedeljka ujutru do četvrtka popodne, kada bude hvatao avion nazad kući, oni mogu da mu srede svih 49 pari cipela. I pitate se vi, zašto ja vama o ovome govorim? Ali ovde priča nestaje, ovo je realna, ovo je istina stvar, ovo nije samo priča. Vidite, kada je jedan od poznatih šefova Microsoft kompanije, vi znate, Microsoft je kompanija koja, znači, pokreće sve te servere i kompjutere i čak ima telefona koje koriste Microsoft aplikacije. Rad Ross, koji je poznat u tehnološkoj industriji, on je bio toliko zapanjen pristupom ovoga čoveka, njegovo ime Marsha, da je on njemu rekao, znaš šta, ja hoću da dođeš ti i ja ću da imam sastanak i summit sa mojim radnicima. Ja hoću da dođeš i ja hoću da te intervjušem pred mojim radnicima. Marsha se malo promišljao i rekao je, ok, doći ću. Oni su njemu platili put i hotel sve unapred i on je došao tamo. I kada je Rad Ross počeo da ga ispituje, intervjuše, da ga upozna sa publikom i njegovim radnicima i kolegama, da bi imao motivaciju i da bi ljudima pokazao drugu stranu sveta i priče, priča Marsha je dodirnula svakoga. Niko nije ostao ravnodušan. Marsha je čovek koji je kao 12-godišnji dečak prešao 550 milja peške, bez obuće, iz Etiopije i tražio utočište u Sudanu, jer situacija u njegovoj zemlji u tom trenutku je bila jako loša. Oni su putovali danima. Njegove noge su bile pune plikova. Njegova priča nije ostavila nikog ravnodušnim. Vi ste imali ljude koji su sedeli na tom sastanku, koji nisu mogli da izbegnu, a da ne budu rasplakani. I kada to uzmete u obzir i pitate se o kakvom čoveku je reč, koji čisti ljudima obuću, koji ima radnju, koji nije ni obućar, nego jednostavno je čovek koji čisti cipele. On ih ne popravlja. Šta je to što njega toliko unikatno razdvaja od svih drugih radnji po svim aerodromima i po svim poslovnim centrima ili zgradama naspram drugih ljudi? I to je ono što je privuklo i meni jako pažnju, jer skoro sam zaboravio na njegovu radnju.
Ali sam se podsjetio i dobio jedan od različitih artikala, to jest daily news koji dobijamo u mojoj elektronskoj pošti, on sam se setio ove radnje i rekao, vidi, stvarno, nikada nisam o tome podelio ništa. Nisam mojom porodicom, čak ni sa vernicima i ostalima, imao sam toliko puno da kažem i sam sam bio presenjen njihovim servisom. Niko nije ostao ravnodušan. Znate zašto? Jer Marša je čovjek jednostavan, koji je znao odakle je došao. I kada se završi taj veliki sastanak sa svim ljudima, pitao ga je Rod Ross, ej, koliko misliš da treba da ti platim? A on mu je odgovorio u svom stilu i rekao, koliko ti misliš da je dovoljno? Ali kaže, znaš šta, nemoj da mi pišeš ček na moje ime. Molim te, napiši ček na moju lokalnu crkvu. Kaže, Marša kaže svima njima i govorio je obično, mi radimo sa ljubavlju i sa osjećanjem. Danas pitat ćete zašto mi govorimo o Marši, jer naravno mi u crkvi i u Božjem domu ne govorimo o poslovnosti. Ali ću vam reći jednu nevjerovatnu stvar. Maršov karakter i njegov pristup i njegovo istinsko vjerovanje je ono što je ostavilo očigledno veliku impresiju ne samo na njegovo šta on radi, nego na njegove radnike i na ljude koji prolaze. A mi govorimo o hiljadama ljudi. I što je najzanimljivije, uvek svi koji su bili u ovoj maloj radnji su uvek mislili da samo oni znaju tu malu tajnu. I u tom sam se i prepoznao sam jer sam mislio, ej, ovo možda ne znaju svi, ali mnogo, mnogo ljudi zna o njemu. Marša je iskren čovjek. On nema pretenziju da je on neko bolji, neko viši. Marša tačno zna ko je on. Marša tačno zna odakle je došao. On jako dobro zna gdje stoji. On nema nikakve dvoumice kako će se postaviti i to njemu ne dolazi, znate što, sa strane, onako na veštački način, sad, e, dobrodošli, dobro jutro. Marša je čovjek koji je onaj koji jeste. Nema pretvaranja. Odnos prema životu i ljudima sigurno je ostavio duboki trag hodajući peške sa svojim roditeljima, svojom porodicom i bežeći i nemajući najosnovniju potrebu koje, makar mi danas u današnjem modernom svetu smatramo, bi trebali svi da imaju, a to je par cipela ili obuću. Vidite, kad ljudi dođu kod Marše, oni znaju da će imati njihovih 10 ili 12 minuta potpune relaksacije. Šta je to što čini ovoga čoveka toliko uticanim da toliko ljudi želi da dođe kod njega i dolazi ponovo i ponovo i nikad ili obično ne propusti šansu da budu kod njega? Jer nije samo novac u pitanju. Nikako nisam mogao da izbegnem paralele odnosa koji Marša ima i da skoro sagledam njegovu radnju kao jednu vrlo malu sferu ili kao jedno vrlo malo utočište gdje ljudi mogu da dođu i da znaju da ne samo da će dobiti odličan servis, nego da će imati i rješenje za njihov mali problem, to jest cipele koje treba budu sjajnije, a isto tako će imati takvu vrstu razgovora i odnosa kao na bilo kom drugom mestu, vrlo malo ili vrlo retko. Često puta čujem da postavimo pitanje, ne samo mi u našoj ovdje crkvi u Čikagu i u našoj denominaciji Adventističkoj crkvi, nego i svim drugim crkvama, zašto toliko ljudi dolazi sve manje ili ne nalazi utočište u crkvi? To ne čujem samo pitanje od nas vernika ili kada razgovaramo, jer nam je žal, bismo voleli. I to je jako dobar znak, samo da vam kažem, jer mi postavljamo vrlo dobro pitanje i treba da još više postavljamo, a to je jer bi mi želili da imamo više ljudi oko nas. Ali u isto vrijeme ne možemo da pobegnemo odgovornosti, prvi ja, i činjenice da možda ipak treba da reflektivno se pogledamo unazad i da shvatimo da možda je retko ko došao kod nas u našu crkvu ili bilo koju denominaciju okolo i donao 49 pari cipela. Znate šta hoću da vam kažem? Zašto ljudi ne dolaze i ne odlučuju da povrate stari sjaj onoga što su izgubili i što su nekada imali ovdje kod nas?
Bilo bi jako dobro kada bi uvek prvi, ponovo ja, jer ovo je lekcija za mene, a onda i za sve nas, shvatimo da bi bilo jako dobro da nikad ne počnemo da razmišljamo kada bilo ko dođe, uključujući i nas koji smo ovde. Prvo, zašto imate takve cipele? Ili ako ste donali puno pari cipela i ih menjate svake subote, zašto ih menjate svake subote? Ne bi trebali to, mislimo. Ne bi trebali da se pitamo zašto mi sada treba da radimo sa ovim parom cipela. Ljudi kada dođu u njegovu radnju, oni ne kažu, hej, ove cipele baš neće proći dobro, malo je veštačka koža. Ne, oni rade sve korake, naravno zaštite bezbednost tih ljudi, da bi im vratili sjaj njihovim cipelama. Mi ne bismo trebali da merimo ljude po broju cipela koji nose, niti po ceni cipela koji su kupili ili koje nose. Ne bi trebali da suđujemo, niti prosuđujemo ljude ni po stilu cipela koje imaju ili koje nose, niti po boji, niti od materijala, to je od čega su cipele napravljene, niti da gledamo da li su cipele plitke, niti da gledamo da li su cipele poluduboke ili su cipele duboke. Niti treba da se pitamo zašto su ove cipele došle kod nas. Mi sve teoretski znamo. Učili smo od malih nogu ili smo dovoljno dobro naučili šta i koji razlozi i koji pristup treba da imamo. I nije ovo samo pitanje cipela onih koji će doći prvi put kod nas ili koji ne znaju za nas. Ista stvar se odnosi na nas same koji smo ovde. Odnosi koje imamo među nama su toliko bitni i toliko jasni i toliko se reflektivno pokazuju šta i ko smo mi individualno zaista, kao osobe, kao vernici, kao ljudi. Mi ili preslikavamo odnos sjaja koji imamo sa našim stvoriteljem, to je s našim Bogom, u svakom trenutku prema drugima, ili ne. Mi nećemo gledati poreklo cipela, niti kvalitet cipela. Naprotiv, Biblija je vrlo jasna. Kada pogledamo uvodni stih, i namerno sam uzeo Dela apostolska 7. glavu 33. stih, zato što Stefan, mučenik koji je održao njegov govor pred njegovog kamenovanja, je u čitavoj glavi, 7. glavi Dela apostolska, ako budete čitali ili imali priliku da otvorite 7. glavu Dela apostolskih, iznao kompletnu istoriju od stvaranja i Starog zaveta dokle su došli. I on je jako dobro znao značajnost božanske pojave pred Mojsijem, još dok su bili u Misiru, kada je grm kupinov goreo, a nije sagorevao. 7.33, da pročitamo ponovo. A Gospod mu reče, znači Mojsiju, izuj obuću sa svojih nogu, jer je mesto na kojem stojiš sveta zemlja. I sledeći stih, ja dobro videh muku svojega naroda koji je u Misiru. I čuh njihovo uzdisanje. I siđoh da ih izbavim. I sad hodi da te pošaljem u Misir. Mi imamo samo dva izbora koje možemo da napravimo u bilo kom trenutku u našem životu. Izbor broj jedan je odnos i shvatanje da mi kao narod koji smo još uvek u misiru, koji smo u ropstvu greha, imamo iskupitelja. I da shvatimo da stajanje na svetom mestu, u njegovom molitvenom domu, je izuzetna prilika da budemo svedoci nečega što sagoreva, što gori, a nikada ne sagori. Što će reći potpuno oprečna pojava naspram fizike koja zahteva da kada kiseonik sa vatrom zapali, to će izgorati. Nisam mogao da izbjegnem paralelu zadnje koraka koji Marša koristi u njegove obućarskoj radnji, uzimajući taj plamen da bi pojačao podupro i učinio sve sa njegove strane, da bi te cipele izgledale što sjajnije i što lepše. Kada dođemo i danas kad smo došli, kada drugi put budemo došli u Božji molitveni dom,
ili na mesto gde Bog se nalazi, jer On se nalazi uvek sa nama ako mi želimo da On bude sa nama. Da li imamo tu etiketu u glavi da smo zahvalni, kao što ima Maša u njegovoj radnji? Da li voljno radimo ono što treba da uradimo? I najbitnije pitanje je da li ovde živi ljubav. Marša ne može da odglumi ljubav. Jer da je glumio ljubav u njegovoj radnji, na hiljade ljudi koji su dolazili kod njega ne bi se vraćali, verujte mi. Mnogo je jeftinih poslovnih radnji i mnogo je jeftinih duhovnih radnji koje možda se nalaze oko nas, koje ne daju pravu vrednost i sjaj. Naša uloga je da mi sa svojim radom i svojim skromnom službom pomognemo drugima. Tako što će ljudi iskusiti da među nama je stvarno prava ljubav. Ovde živi prava ljubav. Ljudi moraju da budu sigurni. Mi moramo biti sigurni jedne druge. Da kada mi dođemo sa našim cipelama, da će biti ponovo sjajne. I treba da primenimo sve te korake, doslovno. Korake koji nas vode ka sjaju. Božanski zakon, moralni zakon, ono što znamo šta je Hrist nas poučio, da bismo došli do tog sjaja. Sve dok blaga vatra sa gorionika ne zagreje cipele, da bi se sve vrednosti koje mi znamo i koje smo naučili, da bismo shvatili svetosti mesta i značajnosti sjaja koji Bog nama daje i koji priprema, je ono što je najbitnije. I ja bih želao da mi ne zaboravimo i naš trud i rad, koji jeste božanski rad, koji nam je već dat i koji već vi delimo sa drugima. Hoću da vas ohrabrim. Mi imamo tako fenomenalnu šansu da svaki put kada smo ovde, svake subote, održimo sjaj naših cipela jedni drugima. Želim da božanski sjaj se prenese na sve vas, vaše duhovne cipele, tako da vaše sjajne cipele, gde god budete išli i gde god budete bili, može podeliti taj isti božanski sjaj sa drugim ljudima. Jer to je suština evanđelja i vesti koju nosimo i sjaja koji je Bog dao njegovim apostolima, uključujući i Stefanu, koji je svedočio sjaju i grmu, jer je bio svestan božanske prisutnosti, sjaja koje je Bog dao njemu, i svedočanstva koje nosimo svima. Amin. Amin.